Ovo nije pobjeda, ovo je trijumf. Jedna jako bitna utakmica za nas, kao što je trener u više navrata rekao, prvo od pet finala. Nama je svaka utakmica finale i sve je dobro dok se mi pitamo. Još uvijek postoje velike šanse za opstanak, ostaje žal za tih par utakmica koje smo izgubili na jedan posjed. Pazi leđe, pazi leđe. Nismo, nemoj samo da mi jako prosto vodu. Ajde, čekaj me. Tako da... Dobro, to ćemo zaboravimo, važno je napred da gledamo sad. Jako smo se dobro spremili, jako smo dobro trenirali. Čestitao bih mojim momcima, svako je mnogo doprineo ovom rezultatu, čak i mali Vlada Stefanović, koji je, eto, u zadnjih 40 sekundi... Aj, pohvali Miloša, molim te. Evo i Miloša da pohvali, koji stoji tu iza kamere. I pozdravi Furije i Đukana. I da pozdravimo naša dva drugara koji su preležali sa devojkama, sa devojkama su bili. Dođi Miloš! Ajde, možemo u slačionicu pa ćemo joj dođi. Ajde. Ajde! Mi smo završili priču. Sole je zvao da učite unutra. Od početka ili od sredine? Ne, nećemo od početka, samo ćemo nastaviti da elaboriramo. Težak protivnik i njima gori ako ovako bude, imaju loš raspored. Pa da, oni imaju nešto loši raspored od nas, ali mi ne moramo njih da gledamo, mi gledamo nas. Nama su ostale još te četiri utakmice, ta četiri finala, od toga tri utakmice kući, gostujemo samo ekipi Mladosti iz Zemuna. Moramo već da zaboravimo ovu pobedu koja je stvarno fenomenalna i čestito bih i mojim saigračima na fenomenalnom zalaganju, ispoštovanom dogovoru u protekloj nedelji koji smo trenirali. Čestito bih ekipi Aleksinca, oni su tu naše komšije i ovdje su se sjajne utakmice igrali i ovdje u Aleksincu između ova dva protivnika. Mi, kao što kažemo, da odmorimo večeras i sutra i da se već okrenemo toj utakmici u sredu, narednom finalu za nas u ovoj sezoni. Đukan i Furi su bili na tribinama, što je bio problem za vas, ali igrali ste i za njih. Jeste, jeste. Međutim, koga nema, bez njega se mora i može, kako se kaže. U sportu je tako surovo. U sportu tako, hvala Bogu, ima nas još ima nas još u rosteru. Morali smo da nadomestimo njihovo odsustvo. Međutim, oni su tu sa tribine, glasno su navijali, pružali nam podršku koja nam je veoma bitna i koja nam je značila u ovoj pobjedi.